Dobro je, živa glava. Te dobro je, živa glava, nek Bog da, da sam ne tresi više. Te samo da više ne tresi, nek nam Bog pomale, bit će svega. Mi smo iz nule 95. 6. se digli, nek Bog da zdravlja i sreće, mi ćemo opet, ali nek nam on pomade da te ti potresi malo stanu. Stalno tresi cijelu noć, juče je strašno, te juče je strašno, izgubil sam mobitel, ne znam gdje mi je. Internet imamo u autu, pretvarač, imamo pokretnu kuću, taj auto i to je to. Ne znam šta još da kažem, stala uništena, puno toga, žao mi moje imovine. Ne znam šta da kažem. Jednostavno, iz početka ćemo probati sve iz nule. I tako, nadam se da su i ostali dobro. Neće ovo prestat, već i to neće mu uspje sanirat da će napokon ovo prestat. I da će svi u selu i u okolici uspjet napravo sve iz početka. Da neće biti više vrtava i takve situacije. Jer je bilo dovoljno i u ožujku i u... Ne znam više šta da sam kažem.